Pozdrav ljudi, dobrodošli u naš novi video. Danas će biti nešto posebno, danas ponovno imamo goste. Ali danas nemamo bilo kakvog gosta, danas nam dolazi Loris Majcan. Ko ne zna ko je Loris Majcan, molim vas ugasite video, odite dolje zguglat. Dečko je višestruki prvak Hrvatske u klasi 600. Natječe se već godinama i brutalno je uspješan u tome, a mi smo htjeli vidjeti kak će se on snaći u šumi. Ja sam mu poslao poruku, on je prihvatio izazov, pa da vidimo kak će to danas izgledati. Iznenadilo te malo. Deset je ujutro, vani su 32 stupnja, čekamo još samo Luku i Šerku Hrvatske da stigne sa dva nova motora. Tako da zahvaljujem se Šerko Hrvatska što ste nam omogućili ove motore za današnju vožnju. Danas će biti 42 stupnja, tako da mislim da će biti veselo. Stigo je Loris, ajmo ga pustit u kuću. Hello. Bok. Kaj ima? Pa niš, evo, noga me bolio jučer, tako da danas će me tek boljeti. Kaj, jučer si na košarci bio, da? Prvo sam ti prvo na sveticama, trčao 5 km, onda šipke, tamo trening i onda na košarku 2 sata. Umro sam. Ja, znaš kaj, danas će biti veselo, zato kaj je fakat najpakleniji dan. U godini, da. Stigo nam je i Kozarić s motorima, ajde da ga pustimo unutra. Opet se negdje izgubio. Da. Kaj ima, kaj si nam dopeljio? Zvijeri! To je živčenjak. Onda možeš birat kaj hoćeš. Možeš ili četvrtak, ili dvrtak. Ne znam, sve jedno. A? Sve jedno. Kaj te više privlači, cvajo ili? A cvajo je cvajo uvijek. Na njemu sam počeo. Daj onda cvajo njemu. Dobro, sad možeš. Kaj ne bude to išlo? Majicu ćemo preko spogledati. Dobro, kaj sad radimo? Sad pripravamo Lorisa za mučenje. Za mučenje, nemam. Ajde. Kaj ti Rubi veliš na sve to? Ko pepeljuga, sad ćemo mu prste odrezat. Da stane. Kaj su pepeljog i prste odrezali. Jesi spreman, Loris? Jesam. Samo ako palimo u mojima koća. Da. Sve sad, nemam što kada. Radi lagano, kad otvori ventile, pa divlja budi. Da, vjerujem. E, gore, gore, su sam prek puta ceste. Ovo, tam. Sam ti ne bi mogla ne. Dobro, ali kod uspona da se počne. Može. A dobro, ti si vozač, prilagodit ćeš se. Prva, druga, je ova? Pa druga, ne druga. Traži prvo i nije. Ne moram prvu. Čekaj da ulovimo Zeldu dio. Možemo tu dolje, ima uspon jedan. Evo imaš gore jednu uzbrdicu. Gore, a? Da. Moja.
nakon stira. Kaj, samo gas, prva je gas. Nakon se naprijed, čekaj. Druga, prva se skoro da ništa koga ne treba. Druga, a? Da. Prva ti isključivo, sad ti ono neće kamenje kad ideš brzinom hoda. Dobro. Znači druga? Druga, da. I gas samo. Šta ja? Čekajte ljudi, moram pohoditi. Kaj čekamo? Moram pohoditi. Aha. Ajde Luka, pokaži mu ti još jedno. Dobre, izgledalo je strašnije nego što je. Sad ti u glavi. Da, izgledalo je strašnije nego što je. Realno bez gasa gore. Ništa, da. Jebeno. Sad se spusti dolje na to potre. Sad kad se spuštaš, samo se gurni guzicom iza. Da, normalno. I pusti ga ono lagano da splize. Možeš, da. Pa ti si talent, jebote. Ti bi trebao voziti trke neke. Ha, dobro mi ide, ajde, vidjet ćemo još. Zabavno je. Odi Loris gore, nazad. Idemo tam dalje. Dobar. To druga ili prva? A prva ide, fino. Ne mrem, jebote. Ne moraš pa dobro. Ajde, još jednu fotku zajedno. Ajde, Luka. Na ciga. Tako je teško, jel da? Da, jebate. Čega, Luka, ste seksi, kakvi majcani. Rekao, znao sam da će ti ležat to. Ti se trebaš sam malo priviknut stili, to je to. Malo, da. Jel ti zabavno ili jedva čekaš da dođemo i pijemo gemiš? Zabavno je. Makar ne bi se žalio na kupanje jedno. Da. To ćemo poslije odraditi. Da. Jesi? Htio sam te snimit. Ova je tu malo prkovita. Šta je zelo mu se? Svašta nešto, da? Sve je mu se, da?
Či vode? Kak ne piješ vode? Poslije. O, sanje ne ubio. A? Vruće je kad stojimo. Da, pa ću ti pravo. Ne znam, čekaj, nisam ni vidio. Aha, ovo tu. Ma dobro, drugi, drugi put. Bolje, bolje. Ne. Nije toliko strmo koliko to ovo na kraju. Ako nisi stabilan, izbacite nazad. Mm, super je, evo, brzo sam se snašao izgleda. Ovo sa gasom je ok, malo još te uzbrdice, nizbrdice, znam nagnut se. I koliko gasa, jebe me malo prva, druga. Ali dobro, evo, skužit ću valje, nadam se. Dobro, a sad glavna razlika u odnosu na stazu, na asfaltu? A glavna razlika je što se sve skliže pod tobom. A na asfaltu kad se skliže, to znači da padaš. A ovdje ne padaš, tako da treba se malo, skroz drugčije mindset, treba malo. A kaj misliš, jel ti dobar trening? O, super je trening, za cestu, mislim. Je, to bi bilo jebeno. Pa ja to govorim već godinama, kad imao neki cross motor ili enduro motor, ja bi se stalno vozio. Sad imaš priliku javit se za, za doći trening. I budem, budem. Puno usta prašine. Desno. Ajde, ajde, vozi. Odi, odi. Dobar! Dobre! Iznenadilo te malo. A, ne, došao sam prebrzo, prašina. Da, da, zato ne treba juriti, jako. Dobro si preletio, se udari. A? Dobro, s glavom sam bubnuo, ali nije mi pukla ova. Jebiš kaču, da ne gleda, tebi glava, dobro. Vidio sam ja da ste se vas dvoje zašporali, ja znam kaj tu ide. A ja ne znam, ja gledam prašina, ovo je špana, dobro, idem ja. Došao sam tu, polga. Super je kad si ti prvi. Ja sam se maknuo iza vas jedno 100 metara, ali ništa ne vidim. Prvi enduro pad. Dobre. Sam da se nisi, jel vidio sam da si preletio, baš onak muški. Doletio sam ja skroz do dole. Čega, di si opo, gore na vrhu? Ne, dole. A dolje, na... na. Sada mi daje vode. Davde je skroz, pa ja sam ga gledao od iza, letio je dolje skroz do ovdje. Dole se odio biti, ja. Kad sam doskočio, izbilo me. Dolje s glavom u volan, ne znam, sjećam se. Ne boli ništa, za sad. Tu će mi malo iskočiti sigurno, ne, dobro da mi je pukla, stavljam se znači. Gleđaj me boli, a dobro gleđaj me boli od uvijek. Do kraja sam došao. Da? Ne, teko koji ima to, ovaj. Ne, ovaj. Da ga komprimirao, prvo. Sada nije, imaš još. Na daljnji si sletio, vjerojatno, a? A? Ne, ja mislim da je on sletio da mu se digu prednji i onda ti je napred udario. Tak je meni od iza izgledalo. Da, ja sam, kad sam skužio da ovo, nisam htio ovak da padnem, da se ne ubijem, nego sam nekak, ne znam, se nagnuo. Ne, ali imat ćeš dobar content za da. Instagram. Da. Dobro, bitno, bitno da nije niš ovaj... Dobro imat protekli. Da. A? Da. A najgore kad se leti cijeli sad. Da, letiš ovo sve. Zajebeš se, evo da tu sve ravno, ono, samo ideš. Ne. Ovo sve letiš, pogotovo iz onog smjera kad ideš, ovaj tamo skok te lansira 15 metara, sigurno. Da, ja nisam uopće pustio gasni kočio.
A ne znam si bio na nogama, uopće nisam. Jesam. A zato i propasti samo. Da, onda mi je ovak valjao. I kako sam tako, onda mi je bilo prvo u lijevo i onda u desno i tako sam ostao u desno. Nisi rame udario, nisi fesi. Gležan i svojim tu. A je, tu si se kotrljao, vidio sam 2-3 kruga. Čekaj, moraš dati službenu izjavu nakon pada. Šta ne treba raditi u šumi? Ne treba, kad si prvi put i kad se voziš nekom u prašini, nemoj davati gas kroni, jer ne znaš teren. Prvo poznat teren, da ne bi letio. Ali mislim da si svojim udario. Jesi s naočalama, da, gle. Tu su puknute, gle. Su ti glavom, ono. A glavom je bubnuo vjerojatno u volan. To je jedan krug, idemo se kupat. Idemo. Ha? Sad mi žao kad nismo sveme išli, ovo mu je prelagano. Ne, razi, pa ići ćemo drugi put. Hvala ljudi kad ste nas gledali, Loris, dojmovi na kraju dana. Ma super, evo, uživao sam ovaj tempo pred krajem, bio super i četvrtak mi više leži. I... Znači, vidjet ćemo to opet u šumi. Sigurno. Ekipa, drugi će mogu jedno s biciklom. Da, super, ekipa, hvala vam. Ekipa, pozdrav. Lajkajte video, bacite subscribe, vidimo se, čao. We'll be right back.